Pozdrav drugari i dobrodošli u prvu epizodu serije Šta radiš u produkciji Ostavi trag. Ja sam Miloš. Ja sam Oma. I u ovoj epizodi mi ćemo vas upoznati sa idejom i ciljem serije. Temama koje možete očekivati u narednim epizodama, kao i onim stvarima koje možete raditi kad vam je dosadno. Pa da počnemo. Polećemo. Znate one osjećaj kad ne znate šta da radite? Kad je toliko dosadno da ne znate da iskoristite svoje slobodno vreme. Kada smo počeli sa svim ovim? A ima nekih mesec dana prošlo. Tako nešto, mesec dana. Pre nekih mesec dana sedeli Momo i ja u gradu, pili kafu, razgovarali o svakodnevnim situacijama i pričama. I u toku razgovora meni se Moma požali kako mu prošao dosadan dan, znači užasno dosadan, još neki smor na poslu bilo. Tako beš? Baš ti je bilo nešto ono, baš ludno. bijen si u pojam bio. Strašan dan. I zapravo ni meni ništa drugačije nije bilo pa smo se našli. I tu se rodila ideja da snimamo seriju baš o tome. Šta ljudi rade? Čime se bave? Šta rade kad im je dosadno? Šta vi radite kad vam je dosadno? Cilj serije jeste da se i upoznamo međusobno, da upoznamo razne sfere interesovanja, da se družimo, pa možda i nešto naučimo. Možete očekivati mnogo toga u našim epizodama, jer imamo dosta spremnih priča i iskustava raznih ljudi koji su bili voljni da podele svoju svakodnevnicu sa svima nama. Ideja, kao što znate, dođe sama po sebi. Inspirisani nečim, težite da tu ideju sprovedete u delo. S obzirom da je omladina stup svakog društva, jedno od naših interesovanja jeste neformalno obrazovanje. Što bi ova serija trebali da predstavlja, zar ne? Slažem se. Gosti koji ćete imati prilike da gledate, govorit će o svojim iskustvima i znanjima, govorit će o putu po kom su išli i preprekama na njemu i dokle su stigli. Želimo zajedno da inspirišemo mlade. Želimo na neki način da im pomognemo da pronađu svoj put, a možda i zainteresujemo nekom profesijom ili hobijem. Tačno tako. Poenta je raditi na sebi, vežbati, učiti, širiti znanje i na kraju ostaviti neki trag za sobom. Svi mi trošimo vreme uzalud raznim glupostima, što je normalno. Normalno, da. Ali ne možemo tako doveka, zar ne? Ima toliko lepih stvari kojima možemo da se igramo, kao što su fotografija, Crtanje, sport, sviranje nekog instrumenta, ples. gluma. Skapirali ste poentu. Ja mislim da jesu. Jedna od poruka koje mi želimo da vam pošaljemo jeste da jurite svoje snove i da ne odustajete. Sanjajte svoj san budni. Pomozite nekome da živi svoj san. Ne želimo mi sad vama da neku mudrost prosipamo, već možda govorimo na neki drugačiji način, govorimo o nekom drugačijem početku dana. Vidite, čar života jeste da učimo iz razlika jer svako je jedinstven na svoj način. Recimo, ja sam se bavio muzikom. Ja crtanjem. Ja sam repovao. Ja programiram. Komponovao sam svoju muziku. Izvini, baš kad smo kod komponovanja. U to vreme kada sam se bavio aktivno muzikom, jedan od većih snova, sjećam se, bio je da organizujem neki koncert svoj, da imam neki veliki, značajan koncert neki. I 2011. godine u SKC-u u Beogradu sa svojom grupom sam imao koncert. Bili smo pobednici na nekom takmičenju neafirmisanih bendova. Znam da je bilo fenomenalno. Znate kako je to kada ostvarite neki san koji sanjate dugi niz godina. Pa 2013. godine Miloš i ja smo sa drugarima iz Kancelarije za mlade organizovali proslavu Dana mladih uz podršku Ministarstva omladine i sporta. Jer je projekat bio kvalitetan, bilo je tu dosta plesača, skejtera i muzičara iz raznih gradova. Da, bilo ih je dosta. Bila je poenta da se svi dobro zabave, da pokažu svoje veštine, stave do znanja da postoje i da se bore za svoje snove. Ima tu još zanimljivih stvari, ali ostavit ćemo za neki drugi put. Sve u svemu, jurite, ne stajte, učite i grešite. Iskoristite vaše godine na najlepši mogući način, koračanjem vaših koraka i ostavljanjem vaših tragova. U komentarima ostavite vaše utiske, predloge, kritike i naravno... Šta radite kad vam je dosadno?